Ivana, dobar dan. Dobar dan. Dolazeći ovde, prvo što mi je palo na um, to je da vi kao cenjena profesorka književnosti ste se našli u jednom prostoru koji narod oživljava, a istorijski arhiv, to je tako neka atmosfera koja je drugačija od drugih, nema nekih akcija, nije živo, a vi ste naučili da, da M temperamentni, M saradnja sa decom i tako dalje. Međutim, stekao sam utisak da, da ste vi tu, to neko osjećanje naroda i raspoloženje promenili i da je istorijski arhiv, hajde sad, vašim dolaskom, postao veoma aktivan. Ne samo tamo u depovu da se ostavljaju, već vas ima u brojnim akcijama. Jeste to tako doživljavali, jeste ikada slutili da ćete sedeti na ovom mestu tamo? Meni je drago da je tako i da se to osjeća i vidi. Dok sam se školovala, i školovala sam se prvenstveno za profesora srpskog jezika i književnosti, to je moja životna želja bila, nisam mislila da ću se baviti i ovakvim poslovima. Ali kada se pružila prilika, pokušala sam, odlučila sam da pokušam i nadam se da je dobro koristim i da opravdavam poverenje onih koji su mi i ukazali. Ovo je interesantan posao. Lepo ste rekli, istorijski arhiv kao ustanova uopšte nevezano sada za Pirot, nego kada se kaže istorijski arhiv kao ustanova, uglavnom miriše ljudima na stare knjige, prašinu, tako, staru dokumentaciju. Ja nisam hteo da kažem prašinu, ali da, to je tako. Da, tako je. Ima prašine ovde, ima. Pa do. Ima, prosto, a to ima, je ta patina možda tako više je nego prašina. Tako je. Prašina starog vremena, da kažemo. Tako je. Da, i obavezno se pomisli na ljude koji su onako samo predani, zagnjurili glavu da u neke spise. Samo nemaju ono crno na rukama. Da, to nemaju. Međutim, ideja mi je bila kada sam došla na ovu funkciju da se istorijski arhiv kao ustanova otvori prema gradu, prema mladim ljudima prvenstveno, da mladi ljudi, deca, učenici shvate, pošto su oni budućnost naše grada i naše zemlje, da shvate kolika je važnost takve jedne ustanove, šta se u istorijskom arhivu čuva, kakav je to zalog za budućnost. Obično se kaže da mi čuvamo prošlost kao zalog za budućnost, zašto je to važno i kakva je to dokumentacija. I s tim u vezi imam utisak da smo iskoračili od onog vremena pre mog dolaska, da smo preuzeli i preduzeli mnogobrojne akcije, projekte, publikacije, eto, čuje se kako radimo, šta radimo, ljudima smo se približili i za sada sam zadovoljna, mislim da lepo i dobro radimo. Ja bih rekao da polako brišete tu patinu, tu prašinu sa nekih mesta. Pa, simbolično rečeno. Nadam se, simbolično otresamo tu prašinu, da, tako je. Arhiv postoji već 62 godine. To je sakrivena, da tako kažem, ili sačuva naša prošlost. Šta sve, mi ćemo kasnije biti u depovu, ali pretpostavljam, jeste to jedna institucija koja čuva prošlost, ali dotiče nova vremena, internet i tako dalje, i pretpostavljam da nastojite da, da to na jedan neophodan način, rekao bi, da bi vam bilo dostupno sve, da sada prebacujete onu istoriju u neko savremeno dobro. Tako je. U našem arhivu imamo 319 fondova i 6 zbirki dokumentacije iz različitih oblasti, upravne i javne službe, pravosuđe, prosvetne, kulturne, naučne ustanove i organizacije, socijalne i zdravstvene ustanove, privreda, bankarstvo, političke, društveno-političke, sportske organizacije, verske ustanove i organizacije i porodične i lične arhivske fondove i zbirke takođe pohranjujemo u ukupnoj dužini od 1434,83 metra dužna, to se tako računa, da, u arhivistici, u vremenskom razdoblju od 1842. do 2015. čuvamo dokumentaciju. I još da kažem da je najstariji dokument koji čuvamo Hilandarsko pismo iz 1842. Kako praktično to izgleda? Da li
institucije, ljudi privatno donose ovde, ili vi tragate za nekim dokumentima, ili postoji neko vreme kada je, recimo, bilo koja institucija u obavezi da dokumentaciju iz nekog vremena donese ovde, ili ljudi pronađu nešto interesantno pa donese ovde. Kako izgleda to prikupljanje? Svaka institucija ima obavezu da 30 godina čuva dokumentaciju, posle toga dokumentacija prelazi u arhiv, oni nam upute zahtev za to, naši arhivisti iz spoljne službe odu na teren, odu u registraturu, odnosno u tu instituciju koja je podnela zahtev, pregledaju taj arhivistički, dokumentarni, historiografski materijal, prema listi kategorije utvrde da li je za kod nas ili je za izbacivanje, pošto postoji neka građa koja se tretira posle tog vremena i kao bezvredni registraturski materijal. Ono što je za arhiv prihvatamo, ide u službu sređivanja, znači spoljna služba ga preuzima iz registratura, dolazi kod nas u arhiv službu sređivanja, tu se sređuje sve prema vrsti dokumentacije, slaže se u fondove, onda se ti fondovi predaju u kutijama, predaju se službi koja je zadužena za depo, koja to sređuje i svrstava, vidjet ćete posle u depou, i tu arhivska građa dobija neki svoj novi život. Znači, kasnije ljudi koji imaju potrebe da traže kopije građevinskih dozvola, ne znam, uverenja o završenim školama, različite vrste dokumentacije, ne znam, kopije iz matičnih knjiga rođenih, venčanih, umrlih, dolaze, potražuju to kod nas i ta dokumentacija se vadi iz tih kutija, naravno prema vrsti, iz tih fondova i daje se na uvid građanima, oni završavaju svoje privatne, poslovne stvari, a takođe ta građa služi istraživačima koji dolaze u naš arhiv svakodnevno i koji istražuju zarad nekih svojih projekata, publikacija. Sve je dostupno. Evo šta me interesuje da razdvojimo. Dakle, građani dolaze ovde po neku svoju dokumentaciju iz nekog vremena. A šta je sa, recimo, evo da pomenem Tigar, 1. maj, opština datira od tada i tada. Sve to takođe imate ovde. Tako je. Imamo sve ustanove, javna preduzeća, naša opština, sada grad takođe imaju, onda i opštine Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica. Da, vi ste okružna institucija. Tako je. Sve što im treba, znači, tu je kod nas i vrlo lepo sarađujemo i sa gradskom upravom našom, a takođe i sa opštinama Dimitrovgrad, Babušnica i Bela Palanka što se tiče različitih dokumentacija. Pretpostavljam da imate podeljeno po institucijama. Tako je, svaka institucija ima svoj deo. U kojoj meri ste sve to uspeli da prebacite na diskete, da imate jedan, da tako kažem, savremeni pristup istoriji? Da vam kažem, to je nešto novo. To je veliki posao. Veliki posao i nešto novo, zašto? A mi sami u arhivu našem nemamo uslova, nemamo ni aparaturu za to, ali konkurišemo kod Ministarstva kulture. Tu treba i dosta par. Tako je, to finansira, do sada nas nikad nisu odbili za takve stvari, to finansira Ministarstvo kulture i informisanja za ove projekte digitalizacije kulturnog nasleđa. Poslednje što smo dobili, to je za ovu godinu, dobili smo 500.000 dinara i već je pri kraju digitalizovanje i mikrofilmovanje matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih sa teritorije celog Pirotskog okruga. To je bio projekat koji smo ove godine konkurisali, dobili smo sredstva, takođe smo i prošle godine konkurisali i dobili sredstva za digitalizaciju i mikrofilmovanje fonda Električno-industrijsko društvo. Digitalizovani su nam i ESNAF i Pirotska ćelimarska zadruga. Prosto smo, eto tako, počeli one fondove koji su nam od većeg značaja da digitalizujemo i taj proces će se nastaviti dalje. Čini mi se da će biti još intenzivniji jer iz Ministarstva kulture i informisanja nalažu da bi to trebalo da pređe u praksu i da bude svakodnevno. Pored naravno onoga, ja lično mislim da dokument kao i knjiga, kada je knjiga, ne može da je zameni nikakva digitalna forma, ali je ovo zaista jedan vid, kažu, sigurne zaštite. Lakši put do cilja, rekao bih, da. Lakše za pretraživanje, kad dođu istraživači i sada kad potraže nešto od onoga što imamo digitalizovano, pustimo im dole, za čas nađu, zaista, u tom smislu je lakši put.